Gospodine Cvetkoviću, ovde ste maltene usamljeni na jezeru. Nema više vikendaša, nema ljudi u prirodi, ribolovaca i oni koji dolaze vikendom. Kako biste to prokomentarisali? Pa kako da prokomentarišem? Ja sam ovde od formiranja jezera od 89. od 90. zvanično, gore mi je vikendica. Tu je bilo veliko naselje. Piroćanci su masovno dolazili. Čak i ona zla vremena bilo je bolje nego sada. Nekako su čuvali vodu, čini mi se u zadnje vreme uopšte ne čuvaju. Bilo ko iz Pirota da dođe sa decom, sa porodicom, on ne može da priđe do vode. Ovo je katastrofa. Blato, strmine, neuredno, nesređeno i još je gore svakim danom. Eto, to je otprilike priča zašto nema ljudi. Tu smo samo mi koji imamo splavove i vikendice i niko više. Ali tu su problemi zbog opadanja nivoa vode da se često morate da pomerate splavove jer ostaju na suvom. Malte ne svakodnevno. Svakodnevno dolazimo iz Pirota jer ovi splavovi vrede. To je rađeno pre 30 godina i to košta. Svakodnevno ili zadužim nekoga ako je tu, ako nemam koga, ja dolazim da bi ga spustio da se ne ošteti. Jer ovako ispuštanje je nezapamćeno. To je bilo 2000-te, posle bombardovanja, a sad nemamo bombardovanje. Koji je izgovor za ovakvu ekološku katastrofu? Samo da vam kažem, prošle nedelje sam došao na splav, pola je bilo na suvo. Kamenje pored splava sam pomerio, suvo kamenje, na njemu izlepljena ikra. To je ekološka katastrofa, to se ne mogu, ne znam kako da ga nazovem. Dobro, da pođemo recimo od toga da jezero postoji zbog toga da bi se pravila struja. Ali ipak tu treba poštovati neka pravila, je li tako? Pa ja mislim da oni su nas obaveštavali davni 80-ih da će, šta ja znam, biti negde 8 kubika u sekundi, odnosno 3-4 sata dnevno, maksimum. Ja sam Piroćanac, poznajem ovaj kraj. Oni su uništili sa ovakvim neplanskim ispuštanjem vode, uništili su kej koji postoji decenijama. Više nemate kupača na Nišavi. Ova voda koja izlazi iz jezera je, ja mislim, nekih 8-9 stepeni. I zovu je mrtva voda. Ta voda ne prihvata ni sunce, niti ima kiseonika, niti može neko da se okupa na Nišavi, niti može da se riba izmresti. I to je otprilike katastrofalna priča, nezapamćena. Čak ni u ono Slobodanovo vreme nisu ovoliko maltretirali i jezero i građane Pirota i ljude iz Niša, iz Beograda, Kragujevca koji su dolazili godinama. A upravo kažemo, govorimo eto, o razvoju turizma. Ovde je nekada bilo zaista mnogo ljudi. Oni su uređivali svoje okućnice. Jeste to bilo na zemljištu koje nije u njihovom vlasništvu, ali na neki način ljudi su bili u prirodi. Družili se sa prirodom, dovodili decu i nam opet, kažem, održavali sve to. A sada, evo, nema nikoga. Nema. Onda je onaj ministar iz Demokratske stranke, kako beše, on je sad u zatvoru za ekologiju, doneo odluku da se ovde ruši. Ovde je bilo na Buljaricama oko 100-120 kampova. Okolo ih je bilo na celom jezeru sigurno 300-400. Tu su dolazili Piroćanci, Nišlije, kao što sam malo pre rekao. Ljudi su revoltirani, sve im je srušeno, jeste, to je državno. Zašto nisu uredili? Svako od njih bi ovde platio godišnju taksu i opština bi imala neku vajdu od tih para da se sredi, da se napravi. Ovde piše kamp Buljarice. Koji kamp? Samo stavili ovu nalepnicu kamp. Ne liči na ništa ruševina. Tu je bio voćnjak koji su ljudi sami održavali, ničije održavali. Travnjak donosili su, ja sam lično u ono vreme, donosili smo đubrivo, da đubrimo tu travu, da je okosim i bilo je lepo. Onda taj, kako se zvaši ministar, dao tu uredbu, došli su buldožeri i kao da smo mi neki stranci ovde, sve srušili. Narod je revoltiran i više nema gde da izađe.